prevaru. Nije. Ostavi, to je da kao. Yeah. Okay. Okay. Čega tamo? Hoćeš ovo? Ko je ovo? Ne znam, zašto je poletio? Da, da su kako poletio. Ne, nego je okrenulo, lije ovde. Čero je vala. On je došao od odgor drugom na blokadu. Ne blesti. Znaš šta veli radi tamo?